Kada zaploviš ka Itaci, poželi da tvoj put bude dug. Neka bude mnogo letnjih svitanja, neka bude poduhvata, a opasnosti i saznanja i lestrigonaca i kiklopa i srditog Posejdona, nemoj se plašiti. Na takve nikada nećeš da naiđeš sve dok misao je tvoja uzvišena i dok birane osjećanja se tiču tvog duha i tvog tela. Niti lestrigonce, niti kiklopa, niti divlje Posejdona ti susreti nećeš ako ne nosiš ih u samome sebi, iako ih duša tvoja ne iznosi predate. Poželi da tvoj put bude dug i da bude mnogo svitanja letnjih, kada ćeš radosno i zadovoljno da ulaziš u luke koje do tada nisi nikada video. Zastani na feničkim bazarima i snabdi se finim stvarčicama, sedef, korale, ambrom, slonovaču i svakojake opojne mirise. U stvari, uzmi što više raskošnih mirisa. Pođi u mnoge gradove misirske da učiš i da poučiš se kod mudraca njihovih. Ali na umu uvek i tako zadrži, jer stići na nju je tvoja sudbina. Međutim, nemoj da žuriš na tom putu. Neka to putovanje mnogo godina potraje, tako da na to ostrvo pristaneš kao starac, bogat onim što si stekao na putu, ne očekujući da ti i takav bogatstvo dadne. Jer ona ti je pružila divno putovanje, bez nje ne bi ni krenuo na put. Ali ništa ti više ona nema dati, ani da ti ponudi. Iako je zatekneš siromašnu, znaj da te ona ništa nije prevarila. Mudar kakav si postao i sa tolikim iskustvima, shvatit ćeš već šta i take znače.